A mi sada, dragi gledaoci, prelazimo na našu stalnu rubriku 150 rešenja. Na našu adresu 150rešenja@prva.rs stigao je mail sa sledećom molbom. Poštovana redakcija 150 minuta, molim vas da nam pomognete. Živimo u Nemanjinoj ulici u Čačku, u zgradi u kojoj cele zime nismo imali grejanje. Topla voda iz sistema negde odlazi, a nadležni odlažu izlazak na teren. Molim vas da nam pomognete da bar naredne zime dobijemo grejanje. Unapred zahvalna verna gledateljka. A naša ekipa je obišla stanare ove zgrade u Nemanjinoj ulici u Čačku. Stanari kažu da je protekla zima za njih bila najduža i najhladnija u životu. Hladni radijatori bili su svakodnevica za stanare jedne zgrade u Čačku. Tokom hladnih dana koji su poprilično potrajali, dogrevali su se na struju, dobili astronomski račune i ipak u većini slučajeva se smrzli. Pali smo radijator kad nije bilo hladno, ali posle su radili neki servis, popravku, ne znam nija šta, i onda je stvarno samo, šta znam, od koliko rebara, 3 bilo to polovanju. Sreo sam ovog momka iz grejanja, rekao sam mu da će stvarno doći do javih grejanja. Ništa stvarno nema smisla. Pa jeste veliki problem, nismo imali grejanja. Šta je to, ja ne znam uopšte, i eto. Nismo imali, jer je kod mene ovdje imalo pola ima, a pola i nema. Nije bilo hladno? Kako nije bilo hladno, nego hladno od -8 stepeni. Voda iz sistema misteriozno nestaje i niko, pa čak ni nadležni, ne znaju gde. Dolazili su i dopunjavali sistem sa preko 1000 litara, ali sve je bilo uzalud. Stanari su sada zabrinuti jer bi osim visokih računa za grejanje i struju, papreno mogla da ih košta i voda. Mi dalje ne znamo šta se dešava, samo znamo da se velika količina vode gubi negde u sistemu. Prvo smo sumnjali negde sa strane možda, nismo znali dokle se prostire ovaj sistem grejanja, ali su nam na kraju rekli da je to negde u zgradi, ali mi dalje ne znamo gde u zgradi, da je to negde u zgradi, mi bi negde videli tu vodu, negde bi izbila. Da li je to moguće? Pa nemoguće. Vade se na nas, na stanare. Ako bi 1000 litara vode mogao da potroši. To nema logike. Bili su nam pisali dole na vratima da neko ispušta vodu od stanara. Znači, prebacuju na nas stanare. Kvar nije ustanovljen, a ovi Čačani strahuju od sledeće grejne sezone ukoliko se ova misterija u njihovoj zgradi uskoro ne reši. Kad dolaze neki do stana, neka iskontrolišu sve, znači stvarno nema nikakve logike. Grejanje naplaćaju u punoj ceni, mi plaćamo, razumete, nešto što stvarno nismo dobili, razumete. Kao jedno od alternativnih rešenja spominje se da spornih 160 stanova bude prebačeno na sistem grejanja na obližnji vrtić, ali oni na to ne pristaju, pa ukoliko se situacija ne razjasni, stanari kažu da će biti prinuđeni. Sad, kao što je rečeno u prilogu, iz javno-komunalnog preduzeća Čačak nekoliko puta su dopunjavali sistem i pokušavali da utvrde gde je kvar i zašto stanari nemaju adekvatno grejanje. Naša Žana Janković danas proverava situaciju na terenu i razgovara sa nadležnima. Žana, dobar dan i kaži nam kakva je sada situacija. Dobar dan, Miro, tebi i svim našim gledalcima iz Čačka. Videli ste u prilogu, mi smo lično obišli stanare zgrade u Nemanjinoj ulici i zaista imaju veliki problem jer se praktično nisu ogrejali čitave zime. Međutim, osim njih sa velikim problemom u ovoj situaciji susreli su se i radnici javno-komunalnog preduzeća Čačak zato što ta voda, kako oni kažu, misteriozno nestaje. Oni ne mogu da lociraju i pronađu kvar i tako pomognu građanima. Sa nama danas na tu temu trebalo je da razgovara Svetlana Milošević, međutim, umesto nje sa nama je danas tehnički direktor tog preduzeća, Miljan Štrbac. Gospodine Štrbac, dobar dan. Dobar dan. Hvala što govorite za emisiju 150 minuta. Bili smo u Nemanjinoj ulici, videli smo problem. Vaše ekipe su izlazile na teren. Šta su tamo pronašle kao tu goruću tačku? Kao pod jedan, mislim da je cijela ova situacija malo preuveličana. Ne znam s koliko ste vi stanara razgovarali,
Ali u pitanju je 160 stanova, 170 ako se ne U varam. pitanju je 170 stanova, na sistemu našeg grejanja je oko 140. Problem može da postoji samo u stanovima koji su na vrhu, to su stanovi u potkrovlju kojih ima otprilike oko 30. Mislim da konkretno sa problemima grejanja koji su se nama javljaju da je između 7 i 8 stanova. Dobro, i vi ste došli tamo, šta ste zatekli? Gde curi voda? Mi smo zatekli da se gubi voda i da imaju naši radnici obavezu, odnosno dodatnu obavezu da svaki dan i prvi popodne dopunjavamo zgradu. To nam se već dešava 2 meseca. I kakvo je stanje? Da li ste uspeli kako da im pomognete? Vidimo da ne. Šta se dešava? Onda smo ugradili vodomer i da konstatujemo, pošto smo ispitali kompletnu instalaciju, našu sekundarnu instalaciju stanara zgrade, i onda smo ispitivali kada se dešavaju ti gubici. Primetimo, jedan dan nema gubitaka, drugi dan ima maksimalni gubici. Prepodnevnim satima nemamo gubitaka, u popodnevnim satima dobijamo gubitke. Postoje neke indicije da se neko od stanara priključio i uzima tu toplu tehničku vodu. Da li je to moguće? To je moguće i postoje te indicije. Mi smo obavestili upravnike zgrada. Šta je specifično za tu zgradu? Ta zgrada ima 6 ulaza i 6 upravnika. I cela koordinacija sa upravnicima i stanarima da se obiđu svi stanovi malo ide teže i u stvari bilo je za sad nemoguće. Jedina naša greška koju smo trebali mi da uradimo, da isključimo grejanje, što smo imali pravo po odluci o grejanju, jer sekundarna instalacija pripada Skupštini stanara. Zanima me da li ćete moći da pomognete tim stanarima do početka sledeće grejne sezone i kako? Mi i samim produženjem grejanja i dopunjavanjem sistema i pre i popodne, mi smo maksimalno pomogli stanarima jer nismo želeli da taj problem podignemo na neki način na još veći nivo, a izgleda je podignut na visok nivo koji nije bilo mesto. Ali ljudi nemaju grejanja, smrzlu su se preko zime. Ali ne može. Problem je što se to, informacije su 400 stanova, 160 stanova, neka mi se obrati tih 160 stanova i ljudi, da li je to tako? Ali mi smo juče bili tamo i zaista imaju problem, pa nismo obišli 160 stanova, ali smo obišli pa sigurno nekih 20-ak stanova i imali su problem, smrzli su se preko zime. Da li možete da nam obećate i da li postoji rešenje kako da im pomognete, da oni sledeću zimu ne dočekaju sa 10 ćebadi umesto da budu i da budu normalno u svom stanu? Dobro, neka bude vaša, što se kaže, novinara zadnja. Ja mislim da je opet pričam pod jedan, da je sad evo taj problem preuveličan, ali smatram da sa našim obaveštavanjem upravnika i Skupštine stanara, da taj mi problem možemo da otklonimo za 2 dana. Znači, mora sinhronizacija. Mi nemamo pravo ispred javnog komunalnog preduzeća da ulazimo u nijedan stan. Znači, samo preko upravnika i preko sudskog rešenja možemo da uđemo u stan. Znači, šta je zaključak? Da vi treba da stupite u kontakt sa upravnicima zgrada? Mi smo stupili u kontakt sa upravnicima zgrada, svim upravnicima, i obavestili ih, međutim, oni su videli da mi ne prekidamo grejanje, oni su se opustili i kažu, pa ide, kako ide, i šta je briga. Dobro, i kažite nam, kad mi možemo da dođemo, da proverimo, da vidimo da li je taj problem rešen i da će stanari do sledeće grejne sezone imati adekvatno grejanje? Pa najsigurnije u letnjem periodu mi možemo vama da ispričamo hladna voda, sistem, da kažemo da smo popravili. Vi nećete verovati. Najsigurnije kad počne sledeća grejna sezona, a dođete odmah prvi dan početka grejne sezone da se uverite. Dobro, a kažete mi za račune, da li će ljudima biti umanjeni pošto su oni plaćali nešto što praktično nisu dobili? Svi ti stanari koji su se vama žalili da su imali lošiji kvalitet grejanja imaju umanjene račune. Za koliko? Od 20, 30 do 50%. Hvala vam puno, Miljane, na ovom razgovoru. Evo, videli ste šta kažu nadležni kad je u pitanju misteriozan nestanak vode iz cevi u Nemanjinoj ulici. Mi ćemo naravno pratiti situaciju i naravno propratiti da li je došlo do rešenja, jer svakako ne bi trebalo da i sledeća grejna sezona izgleda ovako kako je bila ova prošla. Za ovo uključenje iz Čačka toliko. Miro. Žana, bravo što si izvukla zaključak i u svakom slučaju pratiš i dalje situaciju i ono što je najvažnije jeste da naredne zime ovih 160 domova dobije grejanje. Hvala ti.